Áno, ešte Shakespeare spremili. Tišina. Vúbča sú plošne. Aj, vúči, zači. Vúči, bako! Vúči, bojí, vúkajú. Zdravo, deco! Kako ste? Zdravo! Jel, hvala na pitanju, ja sam dobro sad kad sam vas vidjela, kad više nisam sama u šumi. Znate, ja kad god krenem kroz ovu strašnu šumu... Šta? Nije strašna, nego krasna. Molim? A kako vam je ovo šuma? Ajde da vas čujem. Je li ovo za vas strašna ili krasna šuma? Divna šuma. Krasna! Krasna! Pa znate šta? Ne, ružna! Pa ružna, ja kažem ružna. Grozna! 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 Tako smrdi! Smrdi na govna! To mora da je... To mora da se je neki onaj vuk strašni sakrio tamo. Da, i... Znate... Ukakio se! Ja se ovdje tresem od straha i smrdao na djena. Čuću, ne breću. Publika čuti, sluša. Baš vas briga što se ja ovdje treskam od straha i smrzavam od zime. Mislim, smrzavam od straha i zimim od treska. Opet sam to grešao. Nema veze, ja znam da ste vi pametna dečica i da vi znate šta sam ja u stvari htjela da vam kažem. Ali recite vi meni sada, da li vi znate zašto se ja bojim ove strašne šume? Zato što je koga ima? Vuk jeste, vuk je u toj šumi. I ja vam tvrdim da ne postoji ni jedno jedino dete na ovom svetu, na celoj zemaljskoj okrugli, pardon, zemaljskoj kugli, koje se ne plaši vuka. Tako? Tako je. Nego da vam kažem, ja sam se mnogo sa vama zapričala. Ja žurim da odnesem baki bolesnoj kolače i cveće. Vidimo se, deco, čao! On se uvek pojavi u šumi i sve mi pokvari. Pogledajte ga kako je strašan i kako me gleda samo. Sad će da me pojede! Sve baš neće da te pojede. Nisam gladan. A još sam len danas. Vidi kako sam uvatio ovaj lepi zračak sunca. Pa bi malo da drenje. Sajde ti, lepo produži svoj put. Najstvarnije. Pa ti nećeš sada da me pitaš kao onaj vuk, onu crvenkapu, u onoj priči? Neću. Nećeš? Neću. Nije da neću. Nego neću. Razumeš ti srpski? Pa je razumem, ne razumem. Kako to? I kukuriko? Šta kukuriko? Šta kako to? A nisam rekao kako to, nego kako to? Vuče, ne kaže se rekao, nego rekao. Pa rekao sam rekao.
E, baš lepo. Šta je lepo? Pa to što ne pitaš. To mene zezaš, Markice. Nemoj više da me zezaš ni Markice! Ja da znam, ali ne znam zašto ti nećeš da me pitaš kao onaj, u onu sam nekako, u onoj priči. Pa to je glupa devojčice zato što je to ona priča. A ovo je ova priča, a u ovoj priči ja sam rešio da budem dobar. Kako može jedan stari okoren vuk da bude dobar? Ti meni zaklanjaš ovaj moj zračak sunca. Makni se! E, baš neću. I mene greje taj zračak. Eno ti ga tamo drugi, pomeri se ti. Ali to je moj zračak. Ja sam ga prvi video. Ma nemoj! A gde to piše? Je to neko pravilo? Pomeri se ti. Nemo. Mnogo sam danas nešto lepo. Nego znaš šta, imam ja ideju. Ajde ti lijepo produži do svoje bakice. Ili tamo, a ja kad rešim da prestanem da budem dobra, lijepo ću da gađem i sve ću da vas mrenem. To bi hteo, bučino! Bako! Milo, bakino, dete, da se budu prestrašiti ovaj kinčinu. Jeste, bako, sve se tresem od sve. Tako? Ja protestujem! Nisam ja nikakav bivši vuk! Ja sam još uvek aktualni gospodar ove žuve! Ja još uvek mogu da... Šta ti to možeš? Mogu da riknem, da se sva šuma zatrese! Ajde, rikni, baš bi volela da te čujem! Ne znam šta mi je! Obično mogu jače! Obično mogu mnogo jače! Trebalo bi zube da pereš! Nisi prao zube, imam godinu dana! Ma ko zna, bakice, kad si joj kupao? Pomane, no kako je štroka! Da, protestujem! Protestujem! Ja ne dozvoljavam da se tako priča sa mnom u ovom prisustvu! Ne! To me vređa! Totalno i sasvim! Šta bi ti falilo malo higijene? Da nam godeš... Pa neću da budem fin! Gde ste mi vidjeli finog vuka? Hoće da budem strašni vuk! Ja znam jednog finog vuka koji radi u nekom cirkusu. Zna da svira bubanj. Svašta još nešto zna. Sram te bilo kako si naljutio bakicu. Da, po koju pesmu želiš da ti pevaš? Pevajte dogom lepa mladosti. Dobro došla starosti. To je njenčin. Draga moja deco, vi ćete da otpevate najveseliju i meni najmiliju pesmu Baka i... Žvaka! Ajmo! Može, bako, za tebe šta god poželiš. Protestujem, protestujem! To je atak na moje uši, ja to ne mogu da slušam, ne! Deco, ako samo neko zapeva jednu pesmicu, sve ću da vas pojedem! Deco, ne bojte se, on može da pojede samo svoje levo, drugo i svoju desnu patiku. Ne ste čuli? Baka je luta, a baka me lupa. Oh, my God.
Zašto? Da juri i neprestano proganja zvog vuka i štiti dve najlepše dame na svetu, slatku crvenkapu i njenu ljubku baku. I da uvek bude spreman ako najđe, zašto? Možda ga pupuca! Kažeš vuk, čikalo? Da, vuk. Otka je on ovde u šumi! Ko, vuk? Vuk! Evo ga! Gde je? Ustavi šaplju vis kad ti kažem. Rek! Nema smelja! Kako molim? Zašto molim? Šta sam odbio? Ništa nisam uradio. Nikog nisam pojao, nikog nisam prestrašio. Kada sam htio njih da prestrašim, one su mi se smele! Pa ko ti se ne bi smelo da ti tako šmokan? Ko je to vidiš? Janko! Ja sad treba tebi da se predam. Pa lepo mi dođe, bre, da se zagolicam i da umremo smaka! Stani malo, Lovčo, labavi malo. Pa nije on jedničan kriv što je ostar je postao bezopasan. Vidi kakav je. Takvi su najopasniji. Imajte poverenje u moje iskustvo, crvenkap i abako. Čeka, Lovčo, pa zar ne vidite da je to samo stari olinjali vuk? Deco, je li ovo stari olinjali vuk ili strašni vuk? Stari! Strašni vuk! Nešto šta? Strašni vuk! Strašni! Eto, vuče, deco, da se ne plaši. Ja sam danas nešto posebno lenji tužan i dobro. A mi ćemo te naučiti da ne budeš lenj i da budeš još bolji. A pre toga ćemo te naučiti jednu pesmicu. Ajmo, Vuče, na noge. Neko prima usta, neko živi u kruz, neko raste u kruz. Neko prima usta, nema ima tu. Muzeje ne ide, prezi neku turu. Vuče, vuče, ljubavena, šta će reći pokolenja, odvio si život duga, malo stao neku turu. Vuče, vuče, ljubavena, šta će reći pokolenja,
Vuk, sam bi Vuk, sam bi. Brzo preštulci! Ajde! Ajde, Olja, sam bi. Čekaj, Olja, da te... Ja želim da se zahvalim svim ovim glumcima koji su nam ulepšali ovaj današnji dan. Da se zahvalim svima vama koji ste od samog početka ovde. Daj mi ono što se rasplakao da pojedem. Tišina! Tišina! Tako je bilo. Ovo je prva generacija koja izlazi iz Zole. Ja ću biti jako tužna, znam. Ali isto tako i presrećna što su odrasli ovde. Jedan veliki instak prodaju se nama. Ovo su vaše... Ovo su... Mogu ne vrde. Ovo su vaše diplome. Uspješno ste završili gumnje zvore. Čekajte malo više. Ne, to je. Da, čekajte. Ajde, da, ajde.